ja jedem još ima malo da pojest. Uz more se doručkuje. Či ga uspio popraviti? A ne znam, ali baterija negdje prazna. A, na gimbalu. Pa zato. Ali ne znam, iskomprimirat snagu. Mogu bi se priključiti na mobilnu bateriju, jer mobitel ima dosta snage. A vidi ti ozbiljno ono, ljudi, ja ću vas pojesti, ljudi. Da. Da, baterija ga, kužiš, drafta. A dobro, ajde snimajte. Zločko mali, Zločko, ajde Zločko mali, pusti te, to lišće, idemo papati. Sad su se malo odmorio. Da. Neće. Pa dobro, bude polako, čekaj ljubav, polako. A evo zašto neće, to mi je... Šta? Neće, nego ne može vući. Bude? A kaj je? Zaštopala? Odštopala sam, ali neće, odbija. Pa dobro, bude malo po malo, čekaj. Ivane, tatino. Da vidimo, kaj ti to radiš? Kaj to radiš? Nemoj trgati, Ivane. Mama kaže da ja ne trgam. Kaj ja trgam? Ja samo gledam, šta je to? Znaš? Ivane, ti ćeš past. Ma neću, ti me mama držiš. Tako. Idem ja to dalje pogledat, šta je to? Šta ove gazde sade? Kukuruz. Ne. E, sad bi mogao malo još popiti. Sad ću mamu malo zezati. I mali. Da im kaj mi je tu prazno. Sve, aha. Neka je. A to je? Gimbal. Mislim da da. A da, do plaže će se napuniti. Baterija je moja puna, ima još jednu crticu za napuniti. Au, ne štipaj me. Ivan, ne štipaš me. Pa se pitam otkud mi štipa na sva. Ajde, lijepo sjedi. I ne štipaj me. Koji dobri kadrovi, gledaj ovo, Isuse Bože. Ovo je gimbal moćan. Pa stalno si govorio sranje. Ne, nego ne mogu vjerovat da njega zajebava futrola. Ja sam mislila da će njemu ona futrola pomagat. Dajmo, možda je gladan već. Hoćeš papat? Hoću, mama. Ja moram papat. Bojim se da je žedan.
Da ćemo morat boce izmjenjivati jednu. Dok ne kupimo boce, izmjenjivati boce. A kaj nema sisači čepca kupi tako? Posebno nema. O, Isus. Posebno čepova samo nema. Sisača da, ali čepova nema. Moraš kupiti novu bocu. Pa dobro. Za ni jednu ti nema. Tako. Makar mislim da sam se dosta izmučila sa tim Baby Love bocama. Ma to je smuće. Nemaju ovoga dobar navoj, ne znam šta ću kupiti sad. Morala bi u DM-u vidjeti šta ću uzeti. A kaj ova, kaj Dude imaju, nemaju boce? Ove, kak se zove? Dips, Bips, kak se zove? Bips nema, mislim da Bips nema, da Bips ima samo Dude. A šta ti je, Ivane? Ajde, dosta je bilo. A nemoj se ljutiti. Šta diraš? Bez veze. Nemoj se ljutiti. Ivane, dobar budi, ajde. Pa mama te voli, pazi i mazi. Kaj sad, kaj izvodi glupost? Ivane, ne izvodi gluposti. Vidiš da te papu, mama pazi i mazi. Sjedi. Hoćeš? Hoću, mama. Tu je tata. A gdje je baka? A dobro, ajde, pojao se, dobro, ne moraš više nešto sili. Makar nije baš lijepo bacat hranu, ali nećeš. I tako. A Ivane, šta sad hoćeš opet? Pa pusti ga, nek razgledava malo, kaj? Opet će početi urlati. Ivane, kuj ti je vrat, pa spavao se lijepo noćas, daj se smiri, Ivane. Ivane, za Boga miloga pašiš, gleda ovo šta radi. Ne skidaj. Nemoj. Ne skidaj me. Goga. Ivane, prestani. Pusti ga, možda oći na pod. Ivane, šta radiš? Gogi. Pusti ga, možda oći na pod. Gle, ovo šta, pa ne možeš. Gordana. Ajde, smiri se. Gordana. I ti isto. Gordana. Svako jutro ista pjesma. Daj ga pusti na pod. Pa sad ću ga spustit, čekaj, ne mogu s jednom rukom, paše mi. Ti se malo smiri, Ivane. Nemoj biti oštro, ajde. Ivane, i ti se smiri, ajde. Smiri se. Ivane, pa smiri se, pa šta radiš, gle ga. Isuse Bože, pa... Ajde onda dolje. Odi, Ivane. Ajde. Evo tate, Ivane. A zašto plaćeš sad? Gledaj, Ivane. Ivane. Ivane, zašto plaćeš sad? Neću ga primiti da se ovako ponaša. Neću. Onda ga metnim. Žedan je on. Ajde. A, mokar je. Mora se prekuć. Thank you.
slušali, vidimo se idući nedelju.